teška utakmica, gospodine Ristiću. Primili smo golove rano, onda se otvorili, imali priliku da izjednačimo, međutim, ipak nije bilo sreće. Kako vi to komentarišete? Pa mislim da nismo ni zaslužili bod u ovoj utakmici, s obzirom na sam početak utakmice. Ušli smo veoma mlako na početku, to su gosti iskoristili, kao da smo mi igrali na gostujućem terenu, a ne oni. Mi smo iskoristili talas publike koji nas je kasnije podržao. Primili smo brza tri gola, posle nismo mogli da se vratimo. Ušli ste na neki način u drugom poluvremenu, ako bih tako mogao da kažem, na rizik, kada ste i golmana uključili u igru i onda smo primili još dva gola. Tako je, tu smo imali više od igre, dali smo ta tri gola, četiri, primili smo dva, nažalost, opet greške naše. U ovoj utakmici koštali su nas greške golmana, mogu tako da kažem, ali nažalost i to se dešava. Idemo dalje, sljedeće kolo igramo na gostujućem terenu protiv ekipe Samo pravo, još jedan konkurent iz Beograda s kim se borimo za opstanak. Nadam se da ćemo u što boljem rosteru krenuti s obzirom na obaveze koje imamo, tako da očekujem da idemo po pobedu i da probamo da osiguramo opstanak.